Ovaj deo. Okej, ajde čujemo. Ovo je super bilo sad. Je dobro? Odlično. Samo niš oni su navežbani, to je dobro. Jovane, jako ti bitno kontroliši kontru kako udaraš, znači, kad god možeš, znači, nije u jednom trenutku jela sve. Znači, ne znam da li možeš pošto se seče. Nije, jela je bre na početku bre. Dobro, jel treba, ako treba to kao po pesmi, ovo tako broji stvar. Ne, posle. Sve vreme je bila otvorena kontrolnog. Na to mislim, znači. Smanjuješ... Malo, pazi, pusti nogu. Ne pojede dobuš. Mada ti jako udaraš dobuš, ali... U principu možeš samo u štroj posle, ali... Ko zvoni? Da, baš mi vidi. Stašo spije kafu. Nek čeka cjeca, a mi slušamo muziku. Javi se nešto. Ajmo. Čekaj ti se javi čujem. Nemamo vreme. Da. Ne. Evo vidi ga Sona, sigurno. Jel čuješ ti sebe tamo kad sviraš sad? Ovo staje Hendru Dum cijel dan. Jesi tamo da čuješ kakav ti je zvuk? Moram, kad mi naš Ili da čuješ samo? Znači si na netu Slayeru. Da vidi da ti se sviđa. Čekaj minut samo. Ja ovo smo... Dobro. Bila prazna. Ubo. Tek samo da čuješ. Ajde još jedan put samo da probam. Može to bolje. A šta gitara? Tiha. Ko, njegova gitara? Mora jačati Dobro, gitaru. čekaj. Ajde idemo odvrni tu gitaru. Zamenio mikrofon na gitari, a? Ne bre, to je sve... To može ono mikseru. Da ga pojača. To nije stavno. Nije forward čini, nego ima neki efekt. Da, ništa ti ne. Kako je kad sam se pojavi? Čika Paja kupio novu laptop, pa su aktivirani bili efekti. Ajde Meni se baš sviđa čovjek. Da. Ajde. Daj samo još jedan put da si izbrisu se. Ajde, ništa. Daj da vidimo samo, ajde samo njega da vidimo, daj. Opet se vratilo ono dždža, šta je bilo? Pa ne znam šta, opet imaš to visokim. Meni se sviđa. Dobro, okej, ajmo, daj. Pa ne znam šta. Ej, kako praviš to? Skroz, ne znam. Da je postojao neki miks. Smeta, doboš u svici, katastrofa.
Znaš, mnogo mi je doboš ono tupa, tupa. Ne znam kako će zvuči. Mislim, nije loše, Jovane, pazi, ali ono... Kjete, znaš, Ali treba si da kupiš neki. Zajeboš. Vratite i doboš, Jovane. Ne, dobro što super. Da si ti uzeo moje ove deme? Znaš što mislim? Aha. Aha, dobro. Ovo da pobojamo samo da se ne vidi da je baš uži da snimim, znaš. Ne gledaj u kameru. Unađite prirodniju malo boju, znaš. Još malo bojiš. Ajde, daj doboš da vidimo. Čekaj samo da samo ovo je moj, da vidimo koja je razlika. Da li uopšte postoji. Snima demo. Molim te. Regulator snima demo. Dobar. Snima. Odlično. Regulator sada. Neka ga Snima ne demo. hvata. Ajde, udari ga. Probaj se zajedno. Ajde, sve. Regulator sada snima demo. Dobro sad. Ako izdrljaš tu... A? Nek ti snimi malo. Moraju svi da se čuju. Ajde, Da mu ajde, stegne ajde. malo stran još. Ej, Pa ne. hoćemo bas Zavisi ovdje, ja kako će voli pa ili sad. tamo. Kako sad on voli. Jer moraš još malo da mu nabaciš mid. Dobar. Vidim A? se. Onako, što? Naš sponsor su grelice Reveri. Također. Gdje mu je Dobro. jakna? Može, nije problem, doći ću, nije problem, može. A šta vam treba? To su ta pojačala. Kjedeš me. Dobro. Od 8 uveče do 2 ujutru. Miroslave, Kaži to. Koliko? kaži mi, jer u WAV formatu, 4 sata. Znači, u WAV, nikako MP3. da. Koliko ti? Regulator sada Toliko je. snima Bas demo. gitaru, pa ćemo da vidimo onda bolje. Regulator će sada Samo sekund da proverim nešto. da snimi demo. A da, ne može. A koliko treba, nije problem, ti kaži. Ajde, čao. Do jaja. 44. Do pajenih To je to, jaja. pa. 48 je televizijski, a 40... To je visoko. Ej, hoćemo još jedan put, a? To. Hoćemo samo da sačuvamo ovaj na Okej. da možemo da poredimo. Trebalo bi već da počnete da snimate. Moramo još malo da vidimo za ovu bas gitaru, da... Dobro je to sve. Kad se to posle usnimi, druga gitara. Dobro, mora jača bas gitaru. Moramo... E, ja sam je pojačao malo prebio, pa evo. Hoćeš još malo? Čekaj, Evo čekaj, ti. Ajde, ajde. Nešto zuji, to ne valja, isto to što zuji, to je. Pa, distorz. To je struja, zemlja, nema zemlja. Hoćete prdeš za početku? Ajde, ja ga držim i sviđate me. Me snimaš obre budalo. Ajde. Žao mi je. Ajde. Ajmo. Kažite kad budete spremni da uključimo. Ja ću U svijetu, u crvenu ovdje. Ajde, ajde. Može. Ajde, ti daš dan. Nemoj da uopšte, Ajde. Počnem da ga vatim. pa da bar nemojte, ajde. Uključeno je pa vi kad odlučite, polako. Mora bude tišina pre nego što krenete, ajde.
sad pogrešio. Ne bre, on je krcno flašu ovdje iza bre. Ja kad sam flašu, Ludak. ono brzo. Ozbiljno? Da, kako si svirao? Leru. Na leru si svirao, leru. Kad odlučite vi, samo tišina. Ajde, prezevanci. Stalin bas mi bio. Kažem. Oj, Ej, Reci. to i sad snimiš kad snimiš. Ma bre, za nešto drugo. bre, Posle šta? kad si zrkavio možda mu smeta to. Ko mi smeta? Ma šta im smeta bre? Ovo je dobro što najbolje da se stavi rakija na njega, ništa Čekaj, drugo. tiše. Kad bude totalna tišina, ti kreni kad budeš to. Ajde. Beri. Daj.
Samo mi izbriši to. Pusti mi dobar onaj... La. Ja, Luka, za to treba žice, Onaj jeli? mikrofon je super. Treba žice, ti treba žice s to. Za U ne. Je ti dobar štim tebi? Gdje za ču? Samo nešto sam teo da vas pitam. I avantgarda jebote ništa. Kada svirate ovu pesmu, tempo vam se dosta menja, jer je to namerno tako odsvirano, jer kad svirate onaj deo spori. I kada svira u 100 metronom, sledeći deo je da-na-na-na-na-na, znači, mnogo vam je... Lako promeniti i prostoriju opet. To ti kažem, znači da bude sve isti feeling, razumeš? Ajde. A šta ti problem sad, šta ti problem? Ajde. Jedino pevanje, pevanje može Ne, da... moram da... Pevanje može čak i recimo da mu se Ne da se on snima po stidi, studiju recimo, šalim se. znaš. Pa ne stidim se. A de, pa da. U nekoj sobi, znaš. Pa on Ja lupa. da se stidim. Ti bi Šta? Da. Ne bi uopšte band bio. Gde si do metalca koji se stidi što pričate? Tako to bi se stidio. Ajde, brate. Nemoj samo da obratite pažnju na kameru i na... A što i snime sad kad snime, stale se... Da dužno ću mi pravim spot. Pa posle im pravi kad se drkaju, Pa jebote. dobro, neka samo ako ne utiče na njih, da koncentracija... Pa na mene bi A, utiče, jebi šta gađe. znam. Na mene ne. Jebi ga gađu palicom, brate, majke mi. Pa vi ga šutnite ako vam smeta. Šuti ga, šuti ga. Ajde, ajde. Samo nemoj da padne Sad svira na pojačanje. staleta, ba. Aj. Tiger.